Mislim, kad on kaže, znaš, i dobro neću kažeš, da. Kad se ga važi. Ja ga pitam, ajde reci, zato što ostaje nedorečeno, ostaje tako, neću naš kao da pričam, neću ja o tome da pričam, pa reci, ispade, i ljudi... I ti isto. Ne, ja ostajem nedorečeno, ko ti, ko sitni ti stvari, neću se nastaviti da pričam te gluposti. Ali niko ne zna da su... Ja vrlo konkretne stvari vrlo kažem. A on ostane, ja mu kažem, nemoj, reci, ispašće, ne znam ništa. On kaže, prvi kaže, ona nijedan argument nije iznala kako ušla ovde. A Slova kaže, svaki put je pokopa argumentima. Ma kakvim argumentima? Zorana kaže, ona sve laže što priča.